Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Zoran Stanojević. Gledate Tako stoje stvari u kojima danas saznajemo. Kakvi problemi muče udruženja osoba sa invaliditetom u Novom Pazaru? Kroz kakve muke zbog Kine i Trumpa prolaze nemačke čeličane? Kako da vodite svoju karijeru? Gost nam je Olga Vučković-Kićanović, stručnjak za radno pravo. Srpsko-grčko prijateljstvo, o tome govorimo u Fokus grupi. Socijalizacija osoba sa invaliditetom je veoma važna, budući da se oni često osjećaju odbačenim od društva ili nevidljivim. Stanje udruženja i socijalnih centara u Novom Pazaru nije zavidno. Zašto je tako? To pitam Dušana Jemovića. Dušane. Zorane, nalazim se ispred zgrade Centra za socijalni rad. Kao što možete videti iza mene, zgrada je u dosta lošem stanju. Prema nekim podacima koje smo dobili, zgrada je izgrađena 70. godina, useljena je 80. godina i ne nalazi se u njoj samo Centar za socijalni rad, već i brojna udruženja. Međutim, postoje neki pomaci. Sa mnom ovog jutra je Fevzija Murić, član gradskog veća, pa pitamo gospodina Murića da li postoji ideja. Tako da prošle nedelje na sastanku sa predstavnicima resornog ministarstva konačno smo dobili ovaj odgovor, odnosno predlog, da se ipak radi nova zgrada i drago nam je da možemo brzo ući u taj investicioni ciklus. Nadamo se da vrlo brzo, nakon što opredelimo parcelu, mi smo upravo ovde parcelu opredelili za taj objekat i nadamo se da nakon izrade idejnog rešenja možemo brzo doći do određenih dozvola i da može da se pođe sa izgradnjom. Verovatno će sledeće godine poći sa samom gradnjom. Inače, sami vidite da je ovo jedan tih 70-80 godina bio pilot projekat gde je kao predlog bio da tu zajedno budu i korisnici i radnici koji rade na socijalnim uslugama, odnosno predstavnici Centra za socijalni rad, i to se pokazao kao, nažalost, loše rešenje i mi danas plaćamo taj danak, pre svega i korisnici, a i zapošljeni rade u vrlo lošim, skučenim uslovima, a korisnicima je posebno sada ovi prostori na drugom spratu potpuno su im nedostupni, znači mnogo je stepeništa, vrlo su uski hodnici, male su kancelarije i tako dalje. Tako da se nadamo da će sa ovim predlogom ministarstva izgraditi objekat cirka nekih 1200 kvadratnih metara gde ćemo dobiti dosta prostora, kancelarija pre svega, ali i zajedničkih prostora za održavanje raznih sastanaka, seminara i tako dalje. Fine vesti, gospodine Muriću. Ono što upada u oči ovde kada smo dolazili do zgrade za Centar za socijalni rad je činjenica da je zgrada u znatno lošem stanju. Znači, ona generalno nije održavana poslednjih 30 godina, 40 od kada je bukvalno izgrađena. Pa da vam kažem, nesreća je bila upravo u tome što su u prizemlju bile prostorije Centra za socijalni rad, a na ova dva, tri sprata bili su korisnici. Od tih korisnika, znači, imamo jedan dio su ljudi koji su sa rešenjem Centra za socijalni rad dobili taj stambeni prostor, a druge prostore su dobili ljudi koji imaju rešenje od Fonda PIO. I jedna i druga kategorija, dakle, ljudi koji imaju socijalnu pomoć, koji žive od socijale, i ljudi koji imaju penziju, vrlo nisku penziju, znači, oni nemaju sredstva da plaćaju praktičnu struju. Mi imamo tu ljude koji su dužni po 2-3 hiljade eura samo za električnu energiju, a ne da održavaju objekat. Tako da su ga zaista, mislim, njihovo je bilo da održavaju, čim imaju rešenje za taj stan, treba da održava, ali, nažalost, oni to nisu bili u stanju. Eto, to se vuklo više od 3-4 decenije. Čak jedan deo objekta tamo je korišćen 90. godina. Tu je bio da prekrasan dečiji vrtić, tu su smeštene izbjeglice i on je upropašten. Kasnije su ljudi jednostavno provalili u te prostorije i tu stanuju ljudi koji su socijalni slučaj. Mi ćemo naravno pratiti, očekujemo da se to što pre reši. Naravno, gospodin Murić je već pomenuo da su kancelarije Centra za socijalni rad bile upravo iza mene. Vidite ovaj zastakljeni deo ovde gde su postavljeni ovi paravani. Bio je problem kanalizacija, non stop se dešavalo, kao što on rekao malo pre, da čak kanalizacija bukvalno po stolovima bude, zato su morali da naprave drugo rešenje. A što se tiče udruženja kojima je ovo jedino mesto ovde gde mogu biti, tu su udruženje paraplegičara, tu su udruženje gluvih i nagluvih, tu su udruženje čak slepih i slabovidih, svi se nalaze ovde, tako da će izgradnjom nove zgrade
to biti veliko rešenje problema za njih, da jednostavno što manje problema imaju i da se što bolje osjećaju. Zorane? Dušane, hvala ti za ovu priču. Dušan Jemović je bio ovo iz Novog Pazara. Čućemo se ponovo za sat vremena sa još jednim lokalnim problemom u Novom Pazaru. A sa mnom je Danijela Cvetković, novinarka spoljnopolitičke redakcije televizije Beograd. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro, Danijela. Može slobodno, dobar dan, 10 sati je prošlo. Danas je. I da vidimo šta se događalo zanimljivo u svetu u prethodnih nekoliko dana, dakle od petka pa od kad nismo pričali o svetu u ovoj emisiji. Prva stvar, ajde da kažemo, dva su događaja, najkrupnije saobraćajmo, tri je zapravo i Kina koju smo već imali drug, da li ajmo prvo inauguracija francuskog predsednika? Jeste, stupanje znači na dužnost novoizabranog francuskog predsednika Emanuela Makrona. Juče je i zvanično primio dužnost od svog prethodnika Francoa Olanda i evo upravo gledamo te kadrove. Dakle, osim predaje dužnosti, Oland mu je predao i dakle sve nuklearne kodove francuske i sve državne tajne, kako to inače po protokolu ide. Inače, za Makrona, 39-godišnjeg političara sa ne toliko političkog iskustva, kažu da je velika nada Francuske, njene obnove, njene renesanse, kako on najavljuje, ali ujedno i poslednja šansa, kako to u Evropi stručnjaci kažu, poslednja šansa za Evropsku uniju da se ona ujedini, osnaži i možda formira neki jači front prema problemima sa kojima se suočava. Ali hajde prvo da vidimo šta je Makron juče na polaganju zakletve obećao Francuzima i Evropi kada je i primio dužnost. Moj predsjednički mandat obnovit će mesto Francuske u svetu, a Francuzima će vratiti snagu i samouverenost. Francuska će biti primer za Evropu i svet. Za vreme mog mandata Evropska unija biće reformisana i obnovljena. Francuska je Evropi potrebnija nego ikada. Potrebna nam je efikasnija i demokratskija Evropa. Neće ustuknuti ni u čemu ispunjavajući obećanja data Francuzima. Rat će biti oslobođen, preduzeća podržana, građani bolje zaštićeni. Izazovi za mene su i borba protiv terorizma, autoritarnosti, rešavanje svetske migrantske krize. Dakle, rekli smo, ne toliko iskusan na tom nekom političkom polju, ali oni stručnjaci koji prate njegovu karijeru svakako kažu da je vrlo iskusan na polju financije i ekonomije, pošto potiče iz tih krugova bankara. A ono što Makron najavljuje kao jednu od glavnih bitaka tokom svog mandata jeste upravo smanjenje javnih troškova Francuske, najavljuje zatim reformu tržišta rada, što neće mnogo obradovati sindikate u Francuskoj, s obzirom da je zarad privlačenja novih i većih investicija u Francusku najavio reformu koja će verovatno podrazumevati i smanjenje nekih prava radnika u toj zemlji. Inače, nezaposlenost u Francuskoj je dvostruko veća recimo nego u Nemačkoj i to će svakako biti jedan od ključnih zadataka. Dakle, ekonomska pitanja su otprilike njegovo težište i bila su otprilike glavno pitanje kada su se Francuzi odlučivali između kandidata tokom izbora. Ali ono što... Da, ali on nije krio da će sprovoditi takve reforme. Tačno. Znači, oni su znali da glasaju za nekoga ko donosi to. Znači, on je već sinoć počeo svoj mandat vrlo kako kažem, angažovano. Večeras već putuje u Berlin, to će mu biti prva i najvažnija stanica u Evropskoj uniji, s obzirom da će ta osovina Paris-Berlin u buduće jako mnogo značiti i definisati Evropsku uniju nakon Brexita, nakon jačanja desnice u nekoliko evropskih zemalja. I ja mislim da ćemo tek videti, on je za danas najavio dakle, imenovanje novog premijera, taj novi premijer je za divno čudo iz redova republikanaca, s obzirom da je on liberal. U pitanju je gradonačelnik grada Avra, Edouard Philippe, inače iz stranke Nicolas Sarkozy-a. Dakle, na taj način on inače obećao da će pomiriti Francuze. Francuzi su, to se videlo i na ovim izborima, bili vrlo podeljeni između onih koji su glasali za njega, oni koji su glasali za Le Penovu, dakle za ultradesničare, ali i oni koji su glasali za njega da ne bi glasali za Le Penovu. Dakle, to su najmanje tad neka tri glavna bloka koja treba pomiriti, objediniti i naravno poterati Francusku u nekom pravcu razvoja i ispunjenja svih onih ciljeva koje je on zacrtao sebi i državi za narednom mandatu.
Druga velika tema ovog vikenda, ako ne i najveća, bili su sajber napadi u celom svetu. Ko se probudio da mu računar radi, može da se smatra da je srećan čovjek. Vidjet ćemo danas, još u toku dana, šta će se dešavati sa korisnicima, dakle, kompjutera, sa računarima, s obzirom da su rekli da bi glavni udar, sajber, hakerski udar, mogao da se desi tek danas. Znači, sajber udar je počeo još u petak popodne, petak uveče. Reč je o programu koji je, Microsoft je to rekao, razvijen na osnovu uočenih nepravilnosti i nedostataka Microsoftovih programa koje je CIA u tajnosti čuvala. Odnosno NSA je da imao taj spisak. Jeste, i Američka bezbednostna agencija. Microsoft je kritikovao CIA zbog toga što krije takva saznanja o slabostima Microsofta, a onda su se ta saznanja, umjesto da se pojave tamo gde treba, pojavila recimo u aprilu mesecu na Wikileaksu. Kako i ko je na neki volšeban način iskoristio to što se pojavilo na Wikileaksu, još se ne zna, još se traga za počiniocima, ali hajde da čujemo upozorenje jednog od cyber stručnjaka koje se pojavilo ovog jutra, s obzirom da danas je posljednja šansa da kompanije i veliki sistemi ažuriraju svoje sisteme za odbranu od sličnih napada. Rekao bih da je ovo bio najgori takav napad koji se ikada dogodio. Mnogo istraživača sajber bezbednosti obično koristi različite metode dijeljenja uzoraka i šifri. Nekada je dovoljno da se samo pogleda jedan od programa koje smo koristili, pa da se spreče greške inženjera kao što je bila ova. Ogromnu zabrinutost predstavlja to što će svi kompjuteri biti danas uključeni na početku radne nedelje, a mnogi od njih su i dalje osjetljivi na virus. Dakle, najveće žrtve, najveće mete ovog sajber napada bile su velike državne institucije u više od 150 zemalja, zatim fabrike, znači čitavi ogromni zdravstveni sistemi kao što je bio zdravstveni sistem u Velikoj Britaniji koji je bio blokiran već u petak. Koji koriste starije sisteme koji se više ne obnavljaju? Šteta se još procenjuje, zapravo još se ne zna, čeka se današnji dan da prođe, ali se procenjuje na nekoliko stotina miliona dolara do nekoliko stotina milijardi dolara. Azija, s obzirom da se prva budi u ponedeljak ujutru, za sada nije primetila neke veće probleme u funkcionisanju kompjuterskih sistema i pretpostavlja se da su svi, makar oni pojedinačni korisnici kompjutera i računara, na vreme ažurirali svoje sisteme i na vreme, dakle, angažovali te programe za zaštitu. Problem su, naravno, oni veliki korisnici, veliki sistemi gde treba puno posla obaviti i onda je tu i najveća šteta. Ajmo na nešto srećniju vest. Počela je sezona penjanja na Mount Everest. Mislim da ona traje negde od sredine maja do sredine juna, vrlo kratko nešto. I šta se sad zanimljivo događa tamo? Pa, jedan onako sladak američki par je odlučio da svoje sudbonosno da izgovori upravo na Mount Everestu. Dakle, u pristojnoj, dakle, u propisanoj opremi venčanica, odelo, ali svakako tu su i delovi zimske opreme kao što su zimske pantalone, zimske čizme, odnosno alpinističke čizme. Dakle, u pitanju su James i Ashley, koji su to, evo, upravo vidimo, izgovorili. Naravno, oni su 9 dana putovali do mesta, to je ta neka baza najbliža vrhu Mount Everesta. Oni su 9 dana imali pripreme, korektne pripreme kao pravi planinari i desilo se da su dan uoči venčanja za malo odustali zbog svih onih problema i bolesti koje inače snalaze planinare na tim visinama, znači zbog disanja, pritiska i tako dalje, ali su izdržali i na kraju to su odbornosno da izgovore. Da mogu da zamislim, ono, ljudi imaju problem sa disanjem i pritiskom i kod običnog venčanja na nadmorskoj visini, a sad zamisli gore i ne vidim kumove. Njima je uspelo, ali da ti kažem, to meni izgleda kao savršeno mesto. Bilo je to venčanje na visini. Na medeni mesec nisu rekli da će biti možda. Pa verovatno na mesecu. Marsni mesec. Ko se venča na Mount Everestu mora da ide samo gore. Nekim je sa srećem u svakom slučaju. Danijela, hvala ti. Danijela Cvetković je bila ovo naša koleginica iz spoljnopolitičke redakcije Televizije Beograd. Čelik je sinonim za snagu i izdržljivost, ali može li se za nemačku industriju čelika reći da je kao od čelika? Kako na nju utiče jeftin kineski čelik? Kako najave Donalda Trumpa da će američki čelik ponovo vladati svetom ili barem Amerikom? To pitam kolegu Ivana Đerkovića koji je u studiju Deutsche Welle u Bonu.
Zorane, zabrinutost se širi i među radnicima u metalskoj industriji Nemačke, ali i čitave Evrope. Situacija je otprilike ovakva. Evropska unija pokušava da se zaštiti od jeftinog kineskog čelika i to anti-dumping merama, a istovremeno i Sjedinjenih Američkih Država optužuju evropske železare da na njihovom tržištu plasiraju čelik po dumping cenama. Između tog čekića i tog nakovnja trenutno je, i to samo u Nemačkoj, 80.000 radnika. I evo šta kaže jedan od njih. Porodica Šlebnik u Duisburgu. Otac je preko leđa prevalio noćnu smenu u železari. Sve kao i uvek. Skoro sve. Naime, pogon u kojem radi mogao bi uskoro obustaviti proizvodnju. Stalno se nešto govorka. Unaokolo kruže svakakve glasine. Neke stvari su malo nagovestili ili rekli. I čovek onda živi od danas do sutra. Čovek pokušava da odagna brige. Kredit za kuću će se otplaćivati još decenijama. A treće dete je na putu. Pokušavam da se ponašam normalno koliko je moguće, ali to me pomalo tišti. Doduše, sve to se može nekako umanjiti i gurnuti u stranu, ali sigurno nije lepo. U Nemačkoj od proizvodnje čelika zavisi 80.000 radnih mesta. U stvari mislio sam da sam siguran, ali sada ovo ne nagoveštava samo zatvaranje jednog pogona, već ogroman problem, ogromnu krizu. Jedan od razloga je gigantski višak kapaciteta, naročito u Kini. Posledica je jeftina konkurencija za evropsku proizvodnju čelika. Evropljani pokušavaju da se brane postupcima protiv dampinga. Pomaže li to? Kleckner je najveći evropski trgovac čelikom. On na skladištu ima 1.000.000 tona čelika i svaki poremećaj cene ima direktan uticaj na saldo. Predsednik upravnog odbora RIL smatra da dugoročno zakoni o zaštiti trgovine neće biti od velike pomoći. Ne možete trajno suspendovati snagu tržišta. Pre ili kasnije ona mora da deluje, a to za proizvodnju čelika znači da se moraju zatvoriti suvišni kapaciteti, pre svega u Kini. Zastarele železare se moraju pozatvarati i u Evropi. Zatvaranje železara u Evropi. Ovde hiljade ljudi demonstriraju protiv toga. Sindikat metalaca je organizovao velike demonstracije. Okupili su se pred ThyssenKruppovim pogonima u Duisburgu. Koncern želi da prestrukturira svoju proizvodnju čelika, možda i da proda pogone. Sindikat u tome vidi tešku grešku uprave. Proizvodnja čelika ima budućnost jer imamo visoko kvalitetne produkte. Zato su nam potrebni razumni okvirni uslovi za ovu industrijsku granu, pametan industrijski koncept. Onda mogu da s optimizmom gledam u budućnost proizvodnje čelika. Upravo su se okvirni uslovi poslovanja pogoršali. Sjedinjene Američke Države uvode kaznene carine za nemački čelik. Naprimer, 22,9% nameta na ove čelične ploče koje proizvodi nemački Salzgitter AG. Američke institucije tvrde da nemačke firme izvoze po dumping cenama, dakle da prodaju svoje proizvode po ceni koja je ispod troškova proizvodnje. Ne, mi se ne bavimo dumpingom. Proizvodimo visoko kvalitetni čelik za Sjedinjene Države i on se unosno prodaje na američkom tržištu. Znači, ne bavimo se dumpingom. Udruženje proizvođača čelika je ambivalentno u odnosu na penale koje je uvela američka strana. Naravno, osuđuju protekcionizam. Ali bi isto tako u Nemačkoj rado uveli iste takve namete protiv dampinga da bi se zaštitili od jeftinog uvoza iz Kine. Brojni su političari koji kažu da znaju šta nas žulja, ali sada se moraju doneti odluke. Na posletku, predugo se u Briselu vodi diskusija o tome kako da modernizujemo naše zaštitne instrumente. Veoma je važno da iz Brisela dobijemo jasnu poruku, da svakako želimo da se pozicioniramo kao i drugi veliki trgovinski blokovi, kao što to čine druge nacije. Reč je o njegovom radnom mestu. I Benjamin Šlebnik radi u Duisburgu za pogone ThyssenKruppa. Metalci kažu da su ti pogoni zanemareni i da se puno novca upumpava u pogone.
On ne želi da ispašta greške menadžmenta. Svi mi želimo da pokažemo da smo spremni na borbu, da nećemo da dopustimo da naša radna mesta naprosto iščeznu. Verujem da su mnoga postrojenja u Nemačkoj, a i u drugim zemljama zastarela, u najmanju ruku nisu sposobna da izdrže tržišnu utakmicu. Ali mislim da to niko nije zaslužio, jer svako vredno obavlja najteže poslove. Bilo bi fair da niko ne izgubi posao. Mnogi metalci razmišljaju tako i zahtevaju podršku politike. Ove velike demonstracije su po njima tek početak borbe. Ivane, može li ova situacija da ima posljedicu na izbore? Toko vikenda su održani lokalni izbori u Severnoj Rajni i Vestfali. Pa sigurno je da je pitanje radnih mesta uticalo na izbore u Severnoj Rajni Vestfaliji, ali ne samo to. Jako loše stanje u prosveti, katastrofalna situacija u saobraćaju. Ko se vozio ovde zna šta su gužve i zastoji na autoputevima i naravno migracije. Građani su očigledno bili nezadovoljni socijaldemokratama i zelenima koji su do sada vladali u pokrajini. U svakom slučaju, trijumf demohrišćana CDU i to u uporištu SPD-a. I nikad lošiji rezultat socijaldemokrata. Buduća koalicija ovde biće verovatno demohrišćani i liberali. Ta koalicija je u oči pokrajinskih izbora za savezni nivo bila teško zamisliva zbog slabosti liberala, ali sada i ta kombinacija dolazi u obzir nakon izbora za Bundestag koji su, da podsjetim, u septembru. Pored toga, u parlament Severne Rajne Vestfalije prvi put ulazi i desničarska alternativa za Nemačku AfD. To jeste bilo očekivano, ali značajno je to da je AfD glasove dobrim delom preotela upravo socijaldemokratama, pa i levici, i to baš u radničkom kraju, u Rurskoj oblasti. I evo jedan zaključak za kraj. Nije se ovde glasalo za malo poznatog nosioca liste demohrišćana Armina Lašeta. Glasalo se protiv socijaldemokratsko-zelene vlade u pokrajini, a za demohrišćane ili možda još tačnije za Angelu Merkel. Nemci očigledno u kancelarku i dalje imaju najviše poverenja. Zorane. Ivane, samo kratko još, večeras se Angela Merkel sreće prvi put sa Emmanuelom Macronom. Šta mediji pišu o tom susretu, kakve su očekivanja? U svakom slučaju ukazuje se na značaj te osovine, takozvane Berlin-Pariz, i to što Emmanuel Macron, novi predsjednik Francuske, kao svoj prvi cilj bira Berlin, veoma znači za budućnost Evropske unije, a naravno naročito nakon Brexita. To su otprilike neki zaključci ovdašnjih medija. Ivane, hvala ti. Bio je to Ivan Đerković iz studija Deutsche Welle u Bonu. Čestitamo vam današnji dan. Danas je dan porodice. Važno je da negujemo porodične odnose, ali važno je i da negujemo zdravlje. Kako porodica održava svoje zdravlje i da li su loše navike zarazne? To ćemo saznati od Ivane Božević. Visok krvni pritisak, dijabetes, depresije, deformiteti kičme – to su najčešće bolesti u Srbiji. Posljedice su loših navika, dugo sedenje u kancelariji ili pred televizorom, nepravilna ishrana, sekiracija. Ove bolesti uglavnom nisu nasledne, ali navike jesu, tako da je sve više porodica u kojima od sličnih problema pate i deca i roditelji. Naravno, uvek ima dobrih izuzetaka. Supruga i ja posebno vodimo računa o ishrani, da kažem možda malo više on nego ja, ali trudim se da ga pratim u svemu tome, da zaista i detetu i nama pripremamo zdrave obroke i da nam se dete i mi naravno bavimo fizičkom aktivnošću. Zdravo se hranimo, znači riba, maslinovo ulje, blitva. Pa ja nekad više volim da ležim. Mama stalno ide na posao sa autobusa na autobus, a tata trenira. Vodim računa o sebi, o svojoj ishrani, bavim se sportom, hodam jako puno, idem na smeh i jogu. Kada se zna da svaki drugi stanovnik Srbije izbegava voće, a da svaki peti ne razmišlja o zdravlju kada kupuje namirnice, zaključuje se da ova anketa nije realna slika porodice u Srbiji. Šta onda možemo da učinimo da nam porodica bude zdrava? Prve kontrole stanja oka i vida prave najkasnije do treće godine. Naravno, ukoliko roditelji primete bilo kakav problem, sigurno će doći ranije. Ukoliko lekar ne kaže drugačije, sledeća kontrola će biti pred školu. Kasni ritam je
posle 45. i 50. na dve godine kontrole. Koliko se postoji više od 50 mladeža, takva osoba zaista treba jednom godišnje da ide na kontrolne preglede kod dermatologa. Međutim, imate mnogo građana koji nemaju ni jedan ili imaju dva mladeža. Znači, oni ne treba da idu, naravno, svake godine kod dermatologa, ali je važno da sami pregledaju kožu, jer će, ukoliko imaju jedan mladež, a za pet godina dobiju još nešto novo na koži, nešto što možda liči na mladeža, nije mladež, ukoliko vide da se menja, znači moraju sami da se jave lekaru. Ja imam svakodnevni kontakt sa pacijentima koji imaju preko 65 godina, dakle već je to gerijatrijska populacija. Ukoliko se na vreme, a ja se bavim između ostalom i krvnih sudovima, recimo vidi suženje krvnog suda 65-70%, to jeste već indikacija da se razmišlja o nekoj hiruškoj intervenciji bez obzira o kojoj se životnoj dobi radi. Upamtite, ako kod lekara idete tek kada vas zaboli, to znači da idete prekasno. Preventivni pregledi su najbolji način održavanja zdravlja. Kardiologa, ginekologa i oftalmologa morate posjetiti jednom godišnje, čak i ako se osjećate odlično. Zubaru se javite obavezno na svakih 6 meseci. Rešite se pušenjem i brze hrane, a uvedite redovno vežbanje. Život će vam biti mnogo bolji, čim malo počnete da brinete o sebi. Brinete o sebi, ali da li brinete o svojoj karijeri i da li je važnije da ste uspešni ili da ste zadovoljni? Kretanje kroz poslovni život je važna tema kojom se bavi naša današnja gošća Olga Vučković-Kićanović. Evo ko je ona. Olga Vučković-Kićanović je pravnica sa iskustvom u advokaturi i upravljanju ljudskim resursima. Radno pravo je njena oblast. Radila je i kao savjetnica u Republičkoj agenciji za mirno rešavanje radnih sporova. Održala je više od 300 obuka na temu primene zakona koji regulišu rad, unapređenja liderskih i menadžerskih veština, motivacije, vansudskog rešavanja radnih sporova. Autor je komentara zakona o sprečavanju zlostavljanja na radu. Napisala je i dve knjige. Praktikum poslovnog uspeha mnogi ocenjuju kao korporativni bukvar koji upoznaje sa procesima i problemima u poslovnom svetu. Karijerologija je njena druga knjiga. Govori o javnoj komunikaciji, procesima upravljanja, menadžmentu, korporativnoj kulturi. Olga Vučković-Kićanović je sa nama. Hvala što ste došli u Tako stoje stvari. Da pođemo od toga, na samom početku knjige vi sebe diskvalifikujete na neki način, kažete ne smatrate sebe naročito uspešno. Kako onda dovoljno možete... sam pametna da znam da ne mogu da znam sve. Ali kako, znači... kako onda možete da delite savete ljudima za to kako da postignu uspeh? Zato što svakako imam neku kompetenciju, jer sam se dugo bavila tim poslom, jer stalno komuniciram sa ljudima, sa menadžerima svih nivoa, top menadžerima, srednjim, linijskim, komuniciram sa zaposlenim, prepoznajem problematiku. Vidim gde se greši, vidim šta može biti bolje, vidim na šta se ne može uticati, znači to treba iz svoje glave eliminisati da ne bismo trošili nepotrebnu energiju. Jel onda lako dajete ocenu da je neko uspešan ili da neko nije uspešan? Zavisi šta želi od tog uspeha. U profesionalnom uspehu, ako je to njegov motiv, ako je čovek ambiciozan, onda je sigurno zadovoljen. Šta bi bilo definicija uspeha po vama? Je li to visok položaj na koji se neko popeo, velika plata? Šta biste rekli da je uspeh? Poslovni uspeh? Poslovni uspeh je jedna afirmisanost u stručnoj javnosti. Jedna specifična težina. Mislim da je to mnogo veći uspeh nego neke dnevno političke, da kažem, uspesi. A ne biste rekli... Kontinuirano da ide. Dakle, nije bitno da li je dobro plaćen ili da li je na visokom položaju. Ako ga stručna javnost ceni, smatrate da je to uspešan poslovni Zavisi uspešan od osobe, znate. Zavisi od osobe. Postoje ljudi koji ne bi prihvatili neke visoke funkcije zato što im se to prosto kosi sa nekim etičkim, moralnim, stručnim stavovima. Ima neko ko to voli, znači on ide karijeru uzlazno na gore. To je njegovo pravo. Jel to znači da svako od nas treba za sebe da definiše šta želi od svoje poslovne karijere, odnosno koju vrstu uspeha? Apsolutno, apsolutno mislim to. Kako biste, dajte vam neki savjet kako se to svako za sebe da odredi. Neko je zadovoljan profesionalnim uspehom, nekom je lični, nekom je porodični. Svako treba da nađe sebe da bi se ostvario. Pošto se ja bavim profesionalnim uspehom,
Mislim da je važno znati da je uspeh rezultat rada i truda. Postoji kod nas jedan loš stav da se trudi rad ne isplate. Ja razumem i 1000 alibija za to da ih sada ne nabrajamo, nije moment. Ali ne smemo da dozvolimo da taj alibi bude opravdanje da sa svojim životom ne uradimo ništa. To je jedan kontinuiran proces koji počinje od prvog radnog dana, završava se sa penzijom, pa ni onda. Ali ako vam neko kaže, pa ja se ceo život radim i trudim se i ništa. Trudio se na pogrešnom mestu. Nije umeo da izvadi maksimum iz sebe. Možda nije imao dobrog mentora na početku, pa ga je usmerio na drugu stranu. Ko može da se nada dobrom mentoru? Jel vi mislite da u preduzećima u Srbiji oduvek postoje ljudi koji su mentori svim zaposlenim? Ili je srećan onaj koji na takvog mentora naiđe? Srećan je onaj ko naiđe. Međutim, mogu da vam kažem, dosta sam radila sa top managementom ovih inostranih firmi. Tu sam videla fantastične ljude koji stvarno žele da motivišu svoje zaposlene kako bi iz njih izvukli maksimum. Jer i njihov uspeh je zbir pojedinačnih uspeha. Kako to rade? Imate li neki savjet za menadžere koji nisu... Dobar timski rad, dobro delegiranje posla, prepoznavanje potencijala svojih zaposlenih je presudno. Daj mu onoliko koliko može da uradi, daj mu očekivano. Ako se afirmiše u tome, daj mu i više, izvuci maksimum. Sad, bili ste medijator u radnim sporovima. Jesam puno. Jesu li radni sporovi neizbežni tamo gde ljudi rade? Kako dolazi uopšte do sukoba među zaposlenima? Ili imate neki, jeste prepoznali nešto što bi moglo da se primjeni pa da se taj sukob spreči pre nego što dođe do spora? Sukob interesa, sukob ambicije, sukob oko pozicije, kao i u svakom drugom sukobu. Mislim da su radni sporovi jako medijabilni, s tim što treba uvek, ja to kažem kad radim medijaciju. Jako medijabilni to znači da je moguće napraviti dogovor? Moguće je napraviti dogovor, ali mora se znati polazište. Radni sporovi su sporovi nejednakih mogućnosti. Ja se uvek našalim i kažem rečenicu iz one divne pesme Stonsa: ne možete dobiti sve, ali možete dobiti ono što vam je najpotrebnije. Ako su ljudi isključivi, sudit ću se do smrti, naravno da tu nema rešenja. Pa kako vi onda postižete da se dogovore? Šta radite? Smekšavam stavove, to je sada dugačko da pričam, ali uglavnom nateram ljude da prepoznaju svoje potencijale i svoje slabosti i jednu i drugu stranu i da tu nađu neko zajedničko rešenje. Za potencijale ćemo lako, ali šta ćemo sa slabostima? Treba i njih shvatiti i nositi ih. I šta onda znači? Treba se motivisati sebe da radiš bolje, da budeš uspešniji, da budeš kompetentniji. Uspeh će doći sam. Jeste li vi sreli u svojoj karijeri, kada razgovarate tako sa ljudima, pogotovo u radnim sporovima, nekoga ko je rekao: plaćen sam mnogo više nego što vredim i nego što radim? Nisam. Nisam. Ali postoje ljudi koji smatraju da su adekvatno plaćeni. Oni koji misle da su plaćeni više, ti prosto misli da su plaćeni više, ste hteli da kažete. Da su neki koji nekoga nisam čuo, ne mogu da se setim da sam nekad čuo nekog osim u šali. To su jako samouvereni i nesamokritični ljudi, oni misle da im treba još više. Jedan pametan čovek, ozbiljan, profesionalan, zna koliko treba da bude plaćen. Da, ali kako da odredite? Svako misli da vredi više nego što... Ne, po efektima svoga rada. Ako ja imam dobre efekte, dobre rezultate, ako sam unela neku inovaciju, ako sam poboljšala međuljudske odnose, što je sada već... I onda kažem, ali to niko od mojih šefova nije prepoznao. Niko me nije nagradio, sve sam to uradio i ništa nisam dobio. Šta kažete takvom čoveku? Kažem, pokušaj da se obratiš onom prvom iznad, pa onom iznad, možda će neko prepoznati to. Jer, znate, i ljudski resurs je ograničen, kvalitetnih ljudi je vrlo malo. Znači, kada treba pokazati prosto svoje potencijale. Jedan od načina da se potencijali ne samo pokažu, nego prikažu je poslovna biografija. Yes. Vi u karijerologiji svoje knjizi dajete savete kako se poslovna biografija dobro piše. Šta biste rekli, šta bi bili najvažniji saveti za nekoga ko sada se sprema da svoju biografiju napravi i pošalje je potencijalnim poslodavcima? Meni bi jedan praktičan savet bio: upoznati se sa potrebama poslodavca, šta on želi. Znači, za svakog poslodavca posebno? Ja bih svaki put, pa naravno, pa kaže, imam... Šaljem 500 puta svoj CV, niko mi ne odgovara. Šalju ga kao cirkularno pismo. Jedan poslodavac traži jedne kompetencije, drugi, treće.
Savetovala bih da pogledaju malo ko je uspeo u toj firmi, šta je radio, da prepoznaju neke slične osobine sa sopstvenim, pa da njih afirmišu, da njih prezentiraju, da vide kakva je poslovna politika. Šta nikako ne treba pisati u CV-u ako postoji neki opšti savjet? Mislim da se ne treba mnogo hvaliti. Mislim da ne treba govoriti neistine koje su lako proverljive. Vi ćete da pogledate, govorim francuski, engleski i nemački, govori ga svako. Da kažu starolatinski i grčki, onda to nije proverljivo koliko. Ali mislim da je dobro reći istinu, biti realan prema sebi, ne preterano se hvaliti. Ako čovek i hoće da se pohvali, može da kaže kod prethodnog poslodavca, cenili su tu i tu moju osobinu. Ali suviše afirmativno izražavanje o sebi, mislim da ne daje dobru sliku. Je li problem ako imate previše iskustva kada se prijavljujete za posao? Kaže se često da ljudi koji su u godinama imaju problem da pronađu posao zbog toga što kažu prekvalifikovan si ili previše znaš za nisko mesto koje smo raspisali. To je stvar naše žalosne sudbine što ljudi moraju da apliciraju na radna mesta daleko ispod svog nivoa znanja i stručnosti. I tu stvarno to nije samo problem Srbije, to je problem celog sveta. Jeste, jeste, to je globalni problem, ali kod nas sa tranzicijom. Jel biste savjetovali takvoj osobi da u svom CV-u preskoči neke poslove koje je radila? Zašto? Ne bih mu savjetovala. Ne bih mu savjetovala zato što je to njegov kvalitet koga ne treba da se stibidi, njime treba da se ponosi. Ali bih mu uvek savjetovala da tokom rada ne insistira na tome kako ne bi pokvario međuljudske odnose. Ukoliko bude primljen. Ukoliko bude primljen. A na samom razgovoru za posao? Ne, preterano. Koliko je taj razgovor za posao bitan kad vas pozovu na osnovu CV-a, pretpostavljam i propratnog pisma? Koliko je razgovor za posao onda presudan? Presudan je ukoliko konkurs nije namešten. To je već druga tema. Mislim da je to jako bitno da poslodavac ne može iz CV-a da vidi. Mora da se stvori i neki lični odnos sa zaposlenim. Ali kako biste onda vrednovali te stvari? CV, propratno pismo i... Mi o propratnom pismu uglavnom ne govorimo puno kao važnom elementu za dobijanje posla. Ono može da ukaže zašto odabrati baš mene, a ne drugog. Ukazuje, CV je objektivan. Ovo motivacija... On samo navodi moje osobine. Jeste. Ovo može da bude jedno motivacijono pismo u kome bih ja objasnila zašto ja baš želim da dođem tu i tu. I šta mogu da ponudim. I kako vidim svoju budućnost u firmi. Kako vidim eventualno i budućnost firme. Ma kako to u prvom trenutku pretenciozno izgledalo, poslodavac će to sigurno poznati kao jednu kreativnost. Naši ljudi se plaše kreativnosti. A šta je sa šefovima? Da se oni plaše kreativnih zaposlenih? Plaše se. Plaše se prvenstveno u državnom i u javnom sektoru. Plaše se da se ne prepoznaju njihova neznanje, nesavesnost, nestručnost. Toga ima dosta. Onaj ko to sve vidi, taj je ozbiljan profesionalac, taj je nepoželjen svedok. I plašim se da se tako polako, ali sigurno čiste neke firme. Šta onda da radi neko ko traži kvalitetnog mentora koji bi ga uputio u posao, dobio lošeg šefa, odnosno uplašenog šefa? Kako taj da se provuče kroz karijeru? Da pokuša da objasni svom šefu da ga on neće ugroziti, da svako radi svoj posao. Ukoliko u tome ne uspe, ako je već sama osoba toliko uspešna i kvalitetna, ja predlažem da promeni posao, jer tu nema rešenja. Znate, ne može vas neko naterati da stagnirate. Nije lako promeniti posao s druge strane, pogotovo kad radite u državnoj službi. Tu uglavnom su stvari dosta zacrtane. Da, ali naši ljudi se inače plaše promena. To vam je često poznato kad ljudi kažu odolevam promenama, borim se, držim se. I šta on radi? Svu svoju energiju fokusira na to da bi tapkao u mesto. Promjenu treba prihvatiti, promjenu čak treba i kreirati shodno svojim nekim željama. Tu je uspeh. I zato mi je žao, meni je početak to što ljudi naši su izgubili kreativnost. Izgubili su kreativnost misleći da se radi trudne isplate. A vi tvrdite opet da se isplate? Ja se trudim da verujem u to. I mislim da se isplati i na kraju sve što sam postigla, ne mislim da sam postigla malo, postigla sam isključivo radom i trudom. Niko me nikad u životu nije gurao. Zato mirno mogu da... Jel to znači da ste imali dobre mentore ili da ste uprkos mentorima ili uprkos šefovima uspjeli? U početku sam imala izuzetne mentore i to je moglo da kreira. Ja sam bila kod Tome File, on je odličan mentor. Zatim sam bila u jednoj... Srpsko, tada je bila stara Jugoslavija, Srpsko je to prvo zajedničko ulaganje kod jednog gospodina Nikolija,
koji je isto bio fantastičan mentor, koji se nije plašio svog novog mladog zaposlenog. Prevazići će me, ne, on ne može da me prevaziđe, ali mogu da izvučem iz njega, da od njega napravim kvalitetnog čoveka, da budemo zajedno tim. Šta je onda vaš savjet šefovima? Imate čitavo jedno poglavlje u knjizi u kojem se bavite time kako neko dobro da upravlja ljudima. Da vole svoj tim. Da ga biraju tako što da ga vole. Da ga se ne plaše. Da ne vide u svom timu svoju konkurenciju. Da svako nađe svoje mesto. To je dosta opšte. Možemo malo konkretnije. Da ume da delegira posao. Da prepozna. Je li to čest slučaj da se šef postavi tako da sva pitanja moraju da dođu na njegov sto? Da. Mislim da je to pogrešno. Onda je potpuno nesposoban da napravi jednu piramidu. Ako ne umeš da napraviš piramidu, ti ne možeš sve da držiš sam. Znači, ja pravim takvu piramidu da piramidalno naniže verujem svakom koga sam postavio. Što znači da do vas kao šef onda ne dolaze pitanja sa dna ili kako? Nema potrebe da se ja bavim pitanjima koje su sa dna. Ali i njima se sigurno treba baviti. Ali i zato postoji nivo menadžmenta koji... Da, ali zar onda nije rizik da vas proglase mlakim šefom? Jel postoji ta opasnost da šef bude neko ko, eto, nije dovoljno strog? Jel to takođe loše za šefa? Mislim da treba izbalansirati, što kažete, strogoću i fleksibilnost. To je Adižes jako lepo pisao u svojoj knjizi. Treba imati kontrolu. Kako to neko da odredi, da li on tu taj balans ima? Teško je sad sam, čoveku je samom teško da zna da li je strog, nije strog, da li preteruje, ne preteruje. Pa po efektima, ako mi ljudi dobro rade, zašto da ih koriguje? Mogu da ih pohvalim. A ako dobro ne rade, onda i zato postoje modaliteti koji ne mora prvi modalitet biti drastična sankcija. Može jedan razgovor, ako to ne uspe, onda ide sankcija. Jedna od stvari kojom se bavite u sobstvenoj karijeri, a bavili ste se dosta i u knjizi, je mobbing. Najpre, je li mobbing toliko česta pojava koliko mi mislimo? Evo, recimo, da uzmemo Srbiju. Mislim da jest. Da ga ima puno? Mislim da ga ima puno, s tim što on nije nova pojava, on postoji otkako postoji podela rada, ali je sad transparentnije sa svešću o ljudskim pravima. Ali različito mobbing shvata šef i radnik. Šef smatra da to što zadaje neki zadatak nije mobbing, odnosno da traži nešto što je sasvim uobičajeno za to radno mesto. Radnik smatra da jeste mobbing. Gde tu dolazi do njihovog nesporazuma? Pa opet kažem, postoje kriterijum. Ako on traži nešto što je u opisu radnog mesta, ako zaposleni to ne izvršava, naravno da to nije mobbing. Ako traži od njega da dolazi na vreme, da se oblači pristojno, da završava svoj posao, da ne kvari međuljudske odnose, naravno da nije mobbing. A to, koliko je u tome do procene samih ljudi koji kažu, ja, za mene je ovo pritisak, a svaki pritisak doživljam kao mobbing? Zato postoji i disciplinska odgovornost da se taj subjektivni odnos prema mobbingu provede u objektivni. Koliko često srećete primere u procentima, onako da podelimo, kad vam se obrate nečega što je zaista mobbing i nečega što je pogrešno doživljavanje mobbinga? Mogla bih da kažem, trećina je mobbing, trećina je čak ima indicije za zloupotrebu, kršenja prava iz lukrativnih razloga. Znači, reći ću da sam mobiran, dobio sam F43, to ću dobro naplatiti. A u početku je bilo otprilike jedna trećina i neprepoznavanje mobbinga. Nerazdvajanje od kršenja drugih radnih, socijalnih pa i ljudskih prava. Na čiju štetu? Na štetu zaposlenog ili na štetu... Ili je zaposleni mislio da je mobbing... Mislio je da je mobiran, nije bio mobbing u pitanju. Možda je bilo kršenje nekih drugih radnih prava, rešio je to na drugi način. Ali, dakle, kažete, jedna trećina su definitivno slučajevi mobbinga. Jeste, apsolutno. Koja je najbolja zaštita po vama od mobbinga? Najbolja zaštita je znanje. Mislim da je znanje u svemu najbolja zaštita. Ako znam svoja prava, ja ću ih dobro prepoznati, procesuirati i iz njih izvući ono što treba. Da li se strogost šefa brka sa mobbingom? Ako je neko strog šef... Hoće da se brka, mada su to potpuno različite stvari. Lično sam protivnik tog autoritativnog rukovođenja, jer mislim da ono kvari međuljudske odnose, da ne motiviše i ono što je najgore, ne stvara lojalan tim. Jel mislite da samo šef može da motiviše ili zaposleni sami mogu da se motivišu? Da se automotivišu, što je teško zamislivo? Samo motivacija je odlična, ali kaže vam, tu je problem zato što naši ljudi
ne prepoznaju da se radi trud isplate. Trudiću se, motivisaću se. To uglavnom ako hoće da idu u inostranstvo. Pa setite se Nika Vujačića, čoveka koji je bez ruku i nogu napravio najveću neprofitnu organizaciju na svetu. Oženjen, srećan, uspešan čovek. Churchill je bio u kolicima. Kako da se motiviše osoba koja smatra da je u nekom slepom crevu u firmi i da prosto odatle ne može da izađe nikada? Jako je važno da ima nekoga da mu pomogne. Ako apsolutno nikoga nema, onda mora da poradi na sebi. Mora da razmisli o njegovim prioritetima. Samo mi za kraj još recite, šta bi bio vaš savjet nekome ko prvi put traži posao, šta neko nas sada gleda, a šta nekome ko je bez posla ostao u nekim ozbiljnim godinama preko 45 i treba prvi put ponovo da se prijavi negde za posao? Moj savjet je da ne bira posao, nego da prihvati sve što mu se ponudi. Zašto? I za mladog i za starog. I za mladog i za starog. Umrežit će se sa ljudima, izaći će iz kuće. Možda će neko njegov kvalitet prepoznati. Možda će imati neki dobar kontakt koji će mu omogućiti drugo. Ako sedi kod kuće, neće uraditi ništa. Dobit će samo jednu veliku frustraciju. Znači da ne bira, prosto rečeno. Divno je kada može da bira, ali imajući uvid... Pa vi možete da birate i tako što odbijete, kako bih rekao, jedan jedini posao koji vam se nudi. To je izbor na svoju štetu. Izbor na svoju štetu, jer će me sigurno bolje prepoznati ljudi. Uzmimo i da sam kurir. Možda ću da odnesem poštu, dopašću se nekom. Šta vi radite? Pa znate šta, ja sam završila prava. Ovo je jedan splet okolnosti. Očekujem da će ovo biti privremeno. Kaže, vidi, ova nije glupa. Pa me upoznam sa ljudima, uđem. Kažu, vidi što je prijatna žena. Unosi pozitivnu energiju. Ništa. Stavite me na listu čekanja. Otvara se mogućnost. Ali u svakom slučaju treba da imate pozitivnu energiju. Naravno. To je početak svega. Da. Olga, hvala vam što ste bili gost. Hvala vam. Tako stoje stvari. Dakle, karijerologija sa knjiga sa savjetima kako od svoje karijere napraviti karijeru kojom ćete biti zadovoljni. Od posla napraviti karijeru. Od posla napraviti karijeru. Kad god nešto kupujete, naročito ako kupujete na neviđeno internetom, postoji strah da će vas prodavac prevariti. Akcija Mačka u džaku pokrenuta je upravo da bi se takve prevare sprečile, a ekipa je stvari bila na promociji u Privrednoj komori Srbije. Usled porasta broja žalbi potrošača na kupovinu proizvoda bez garancije od neovlašćenih distributera i online prodavaca, Nacionalna organizacija potrošača Srbije kreirala je kampanju Čuvaj se mačke u džaku, kupuj legalno. Ovu kampanju koja za svoj cilj ima edukaciju potrošača o posledicama kupovine nelegalnih proizvoda i mogućnostima zaštite prava potrošača prilikom samih kupovina, podržali su kompanija Samsung, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije Republike Srbije i Ministarstvo privrede. Ministarstvo privrede je podržalo kampanju Mačka u džaku baš iz razloga što nam je isti cilj. Cilj nam je da zaštitimo naše građane, naše potrošače, da kupuju legalno, kako bi bili bezbedni, kako ne bi ugrozili svoj život, bezbednost svoje imovine, na kraju i našu životnu sredinu. I drugi, jedan veoma takođe bitan cilj je da se zajedno sa nevladinim sektorom borimo protiv sive ekonomije. Akcija Bezbednost nema cenu upravo govori o srpskom znaku usaglašenosti koji mora da se nađe na tehničke proizvode, na sve proizvode u stvari koji nisu prehrambeni, jer oni garantuju da je proizvod legalno stavljen na tržište Republike Srbije, on garantuje da je neko odgovoran za taj proizvod ukoliko se nešto desi, a naš potrošač je bezbedan kupovinom takvog proizvoda. Ciljevi su nam isti. Mačka u džaku i bezbednost nema cenu, brine o potrošačima i zato ćemo uvijek podržati ovakve akcije. Tokom protekle 2016. godine u Srbiji je bilo čak 11.517 prigovora potrošača na kupljenu tehničku robu, gde se polovina prigovora odnosila na nepostojanje garancije. Podaci Nacionalne organizacije potrošača Srbije pokazuju da se najviše prijava potrošača, kada je reč o tehničkim proizvodima, odnosila na televizore, telefone, mašine za veš i frižidere.
Upravo je u ovom segmentu Samsung dominantan na našem tržištu, a otud i njegova podrška ovoj kampanji. Ono što svakako kao kompanija vidimo je prvo briga o korisnicima, gde u ovom slučaju kada čujemo sve podatke koje smo prvo čuli od Nacionalne asocijacije, odnosno Nacionalne asocijacije potrošača Srbije, tako i resornih ministarstava, vidimo da postoji jako velika količina uređaja koja praktično ulazi na ovo tržište bez sve potrebne dokumentacije. Samim tim ti uređaji iz našeg ugla nisu funkcionalni onako kako bi mi želeli da potrošači vide te uređaje i da ih koriste. I samim tim smatramo da kao kompanija koja stavlja brigu korisnicima na prvo mesto treba da se uključi i da svojim primjerom na neki način pokaže koliko je bitno prvo kako taj potrošač ima mogućnost da koristi taj uređaj i šta može da dobije u takozvanom post-buy-u. A s druge strane i kao odgovorna kompanija koja radi na tržištu Srbije smatramo da je jako bitno da svaki uvoznik plati porez i carinu i na neki način da ojača i samu srpsku privredu. U okviru kampanje Čuvaj se mačke u džaku, kupuj legalno, Nacionalna organizacija potrošača Srbije planira da sprovede brojne aktivnosti kako bi edukovala građane i ukazala na važnost kupovine legalnih proizvoda uz zagarantovana prava koje im takva kupovina obezbeđuje. Toliko u prvom satu, evo šta ćete gledati u drugom. Zašto Novopazarci ne mogu da urede svoje važne spomenike? U Srbiji igra neko klase Lea Mesija. Kako je moguće da mi to ne znamo? Vreme je za prolećne vežbe. Šta vam danas preporučujemo? Zašto volimo Grčku? To je tema naše fokus grupe. Nije lepa slika kada su važni punktovi u gradu, posebno istorijski spomenici, zapušteni, još gore je kada su okruženi đubretom. U Novom Pazaru postoji dobra volja da se to stanje promeni, ali šta nedostaje? To pitam Dušana Jemovića. Zorane, pričat ćemo i o tome. Međutim, zašto sam ovde pored reke u centru Novog Pazara? Možete videti ovde iza mene, tu je mala kaskada koja je nekada mogu da podignu, da naprave jezero. Međutim, tu se već vidi dosta smeća. Pluta smeće rekom Raškom i rekom Jošanicom, pet reka protiče kroz Novi Pazar, sve su zagađene. To je tema, osim tih spomenika i smeća, ali po našem običaju nekako, složit ćete svi, nekako nam je lakše da uzmemo i sve smeće ubacimo u reku nego da ga odvezemo na deponiju. Sa mnom ovog dana Andrijana Maksimović iz udruženja Reper, koju pitam, da li postoji neko rešenje pre svega za reku Rašku, jer kada putujemo iz Beograda za Novi Pazar, kada dolazimo u Novi Pazar, prvo što vidimo sa desne strane, to su one kese koje vise sa grana, to je zaprljena reka. Naravno da postoje. Sami ste rekli da postoji ta neka, da kažem, ružna praksa u nas, da prosto nam je lakši način da se lišimo smeća od sebe i da ga bacimo u reku. Zapravo, rešenje za taj problem se nalazi u tome da odredimo prioritete u rešavanju, odnosno stepenike u rešavanju. Prvi stepenik je podizanje nivoa svesti, zapravo izgradnja ekološke svesti, odnosno uviđanje značaja i neophodnosti da zaštitimo prirodu oko nas, jer smo zapravo mi itekako deo toga. Zatim, u podizanju nivoa odgovornosti, ne samo, da kažem, pojedinačnosti, već prosto cele zajednice, normalno i pojedinaca koji tu žive. Rešenje svakako nije u tome da, kažemo, rešit će se to ili prosto rešit će oni to. Rešenje je u tome daj da mi to rešimo. Naravno, Novi Pazar se ne razlikuje od ostalih gradova u Srbiji ovde. Svi jednostavno nemamo tu neku naviku da smeće izbacujemo na deponije. Međutim, ono što ste vi ispred udruženja Reper uradili je za svaku pohvalu ovde. U pitanju jedan projekat, ti ćeš sada predstaviti taj projekat i znamenitosti u kojima je Novi Pazar u stvari poznat.
Tako je. Jeste, ja, evo, da kažem, možda ću neskromno zvučati, ali prosto za sve pohvale, onako, taj projekat koji se zove Očisti i upoznaj svoj Novi Pazar. I upravo se zasniva na tome da upoznajemo pre svega mlade ljude, zato što od njih kreće i pokreće se sve, sa Novim Pazarom, sa lokalitetima koji su od istorijskog značaja i da zapravo krenemo sa čišćenjem i vođenjem računa o takvim lokacijama. Samo u tom slučaju možemo očekivati, zapravo kad shvatimo koliko je to od značaja za našu istoriju, a i za našu, da kažemo, budućnost, ne samo za prošlost, možemo zapravo da kažemo da smo krenuli u izgradnji ekološke svesti i da smo počeli da radimo na rešavanju ovog problema. Ne samo reke Raške, već i svih reka koje protiču kroz Novi Pazar. Adrijana, hvala na ovom uključenju iz Novog Pazara. Složit će se sa mnom da bili smo par puta na tim lokalitetima, dosta đubreta i tamo. Međutim, ono što je bilo odrađeno pre nekih mjesec dana, to je brana, ekološka brana koja treba da prihvata sav ovaj ambalažni otpad koji dolazi vodotokom reke Raške, znači u pravcu Raške. On je postavljen na administrativnoj liniji između opština Raška i Novi Pazar. Ta brana, imali ste prilike da vidite, funkcioniše koliko toliko, međutim, potrebna su ozbiljnija rešenja. Ono što je u ovom trenutku sigurno, da korito reke Raške neće biti očišćeno. Treba će za to puno vremena i treba će za to previše novca. Zorane. Dušane, hvala ti srećno sa čišćenjem korita reke Raške. Dušan Jemović je bio ovo javljavac iz Novog Pazara. A sa mnom je Goran Stepić, što znači da ćemo da pričamo o sportu i šta je bilo zanimljivo sada za vikend. Počinjemo od tenisa, od najsvežije vesti i najsvežijeg događaja. Verujem da su i naši gledalci, pa i ti možda i zaboravili pomalo na Rafaela Nadala, s obzirom na to da je Đoković u posljednjih nekoliko sezona zaista bio dominantan i ubedljiv, ali evo, Nadal, nazivali su ga ranije kraljem šljake i specijalistom za šljaku, uspio je da osvoji turnir u Madridu, savladao je Austrijanca Dominika Tima 7-6-6-4, gledamo te detalje i kako je Nadal rekao, pobedio je igrača za kojeg on misli da će u narednih 10 godina imati važnu ulogu u svetskom tenisu, pa vidjet ćemo da li je Nadal na kraju dobar prognozer i da li je to njegovo mišljenje validno, vreme će pokazati. Nadal je osvojio... Može samo ukoliko Nadal, Federer i Đoković pa i Mari odluče da prepuste bilo kome. Dobro, to se tako izgleda iz opet. Da, jer... I to jeste realno, ali eto, Nadal kaže da on osjeća da je tim taj igrač koji dolazi. Peti put je osvojio turnir u Madridu, igrao je osmo finale i velika stvar za njega, preskočio je Rodžera Federera. Sada je Nadal četvrti teniser sveta, Federer je pao na peto mesto. Važno je da kažemo i da je Novak smanjio za ostatak u odnosu na prvoplasiranog Andija Marija. Vidjet ćemo, slede važni turniri, pa evo danas već se odvija takmičenje i u Rimu. Naš Viktor Tricki igra popodne, prenos je u 16 sati na našem drugom programu. Da, interesantno je, Nadala su pitali šta misli o svom pre par godina o povratku. On je rekao, kakvom povratku, ja nisam nikad pao ispod 10. mesta. Znači, da. Otprilike... I to treba posmatrati možda i kroz prizmu mišljenja u našoj javnosti. Mi smo takvi u sportu. Čim naš igrač nije na prvom ili drugom mestu, odmah gubi vrednost. Znate šta, biti među 10 tenisera na svetu, koliko samo igrača postoji na ATP turniru, koliko država se igra tenis, zaista biti u prvih pet je vrhunski rezultat. Da, jedan tenis koji je davno bio među prvih pet, a bio je poznati po skandalima, opet je napravio skandal. Jeste, Rumuni, kako sad, u zavisnosti kako posmatramo i kao pozitivci i kao negativci u ovim teniskim ulogama. Simona Halep, Rumunka, je osvojila u ženskoj konkurenciji u Madridu. Evo, gledamo slike. Takmičenje pobedila je francuskinju Kristinu Mladenović. Međutim, ovo finale je palo u senku Rumuna i selektora rumunske Fed reprezentacije Ilije Nastasea koji se pojavio na dodeli pehara, tačnije organizatori su ga pozvali i brzo se oglasila Svetska teniska federacija uz poruku da je to nedopustivo s obzirom na to da je pokrenuta istraga protiv Nastasea zbog ružnih komentara kako su naveli u Svetskoj teniskoj federaciji na račun reprezentacije Velike Britanije u Fed Kupu, a pre toga je komentarisao i Serenu Williams, tako da
obrušio se predsednik VTA Tura i na vlasnika licence turnira u Madridu, također Rumune Jona Cirijaka. Znamo da Cirijak izdvaja veliki novac i da je zaista marketinški poboljšao turnir u Madridu i da je privukao i sponzore i gledalce. A sad vidjet ćemo da li će biti dvojice veliki prijatelji. Da li će biti nekih posledica, da li će biti oštrog odgovora Jona Cirijaka, to ćemo saznati u narednim danima. Još jedna velika stvar se dešavala takođe, čini mi se, u Barceloni, jel tako, trka Formula 1. Katalunja, čuvena staza. Španija je bila sportski vrlo bogata ovog vikenda. Jeste, peta trka u sezoni, naravno govorimo o Formuli 1. I fokus je ponovo bio na duelu Sebastijana Vettela i Lewisa Hamiltona. Ovoga puta Britanac Lewis Hamilton je pobedio, 55. trijumf u karijeri, Sebastian Vettel u Ferrariju drugi i na trećoj poziciji Daniel Ricciardo iz Red Bulla. Zaista zanimljiva trka. Prva polovina trke pripala je Vettelu koji je bolje startovao, onda je u finišu Hamilton imao bolju vožnju i uspeo je da ostavi svog velikog rivala, tačnije da ga potisne na drugu poziciju. Zanimljiv podatak da je i Daniel Ricciardo iz Red Bulla stigao na treće mesto i to prvi put u sezoni, zahvaljujući kvaru bolida Mercedesa u kojem je bio Valeri Bottas, tako da Bottasu eto zbog tehničkih problema izmakla ta treća pozicija. Hamilton u izjavama za medije najavljuje te naravno sportske žestoke duele sa Vettelom do kraja sezone i kako sada stvari stoje, očigledno da će njih dvojica voditi tu glavnu borbu za naslov šampiona. Da će biti zanimljiva sezona. Tu takođe se sve svede na 2-3 tima koja mogu da... Pa da, uglavnom su, nekada je bio Red Bull, u prvom planu sada su Ferrari i Mercedes. Govorili smo već i u tvojim emisijama ranije, taj početak sezone je veoma bitan i mnogo ulažu timovi u bolide, u konstrukciju motora, u pneumatike, u aerodinamičnost i tako dalje. Mnogo je tu detalja, sitnih detalja koji prevagnu. Sitnih detalja koji prevagnu ima i kad se bira koji će grad da bude domaćin olimpijskih igara. Jeste, ali sada se krug znatno suzio. Znamo da je... Govorimo o 2024. Tako je, dakle, Tokio 2020. Sada se vodi ta glavna borba i trka za domaćina olimpijskih igara 2024. godine. Posle odustajanja Budimpešti i one referendumske atmosfere, kada javnost baš nije bila oduševljena zbog velikih izdataka države. Dakle, Budimpešta je ispala iz trke, ostali su Los Angeles i Pariz. Znamo i da je Trump komentarisao organizaciju olimpijskih igara. U početku je bio protiv toga, pa je onda rekao da će ipak podržati na kraju Los Angeles, s obzirom da je prethodna administracija dala punu podršku organizaciji olimpijskih igara. Međutim, Pariz želi da vrati olimpijski pokret i ovo takmičenje u svoj grad. Poslednji put Pariz je bio domaćin 1924. godine. Znači, stogodišnjica bi bila obeležena tim. I zato su čelnici olimpijskog komiteta krenuli u obilazak gradova kandidata, razgovaraju o svim detaljima. Bili su, dakle, u Parizu, dočekali su ih predstavnici Francuske organizacionog komiteta. Pariz je izgubio tri puta trku, 1992., 2008. i 2012. godine. Baš su se naoštrili da dobiju organizaciju olimpijskih igara. Vidjet ćemo, možda će i novoizabrani predsednik pomoći u tome svojim kontaktima. Makrona, dakle, imamo grad u kome su igre bile pre 100 godina i grad u kome su bile pre 40 godina. I to je sad zaista velika borba. Los Angeles verovatno želi na onim postojećim objektima koji su izgrađeni 1984. da organizuju nove olimpijske igre, naravno u modernijem zdanju. Reci mi, šta bi ti više volao? Pa ne znam, meni, s obzirom na to da mi živimo u Evropi, meni bi bilo zanimljivo da bude bliže u Parizu, u jednom evropskom gradu. Eto, posle toliko godina, pa vidjet ćemo. Gorane, hvala ti. Goran Stepić je bio sa mnom ovde da nam predstaviš zanimljivosti iz sporta u proteklom vikendu. A imamo još jednu sportsku zanimljivost. U srpskom fudbalu igra neko ko je talentovan poput Mesija. Dolazi iz Gane i nije jedini stranac u tom timu. Ceo prvi tim ovog kluba čine stranci. I verujte, priča tek sada postaje neobična, ali prepustit ću Jeleni Petrović da mi otkrije dalje. Ali Hasan, Okjere, Antvi, Eidumpua, Opejemi. Prva postava fudbalskog kluba Obilić. 10 fudbalerki iz Gane i Nigerije deo su Srpske lige. Zovu ih ratnice sa Vračara. Imali smo menadžera iz Afrike koji nas je uveo u ovaj tim i pomogao nam da dođemo. Mislim da je ekipa dobra. Polako upoznajemo Obilić. Za Miloša Obilića nikada nisu čule. Ono što znaju je da nije bio fudbaler. U Srbiju su stigle dobro upoznate sa igrom srpskih kolega. Ja mnogo volim Ivanovića. On je baš dobar igrač.
Ratnice sa Vračara na Megdan izlaze čarapankama, napretku iz Kruševca. Zagrejane, kopačke zategnute, a uzdanice im je njihov golgeter, Messi. Male su razlike među nama. Mislim da smo u ovoj igri malo veštije. Devojke iz Gane su vitkije i fizički jače. Takve smo mi. Spremne i Kruševljanke, iskustvo, razrađena taktika i dobro poznavanje protivnika, njihovi adut. Igrala sam i u reprezentaciji, tako da znam otprilike s čime se susrećem. Sa čime se najčešće susrećete kod njih? Pa jake, dominantne u skoku, u duelima, brze, tako da ništa mi ovo nije novo. Iako je igrao u Superligi, Obilić podseća na neke od najboljih klubova Lige šampiona. I to iz razloga jer su svi igrači, a u ovom slučaju igračice, dovedene iz inostranstva. Jedina razlika je jer njihovi transferi nisu više milionski. A sve je počelo pre godinu dana kada je Obilić pojačanje potražio na drugom kontinentu. Izgubili smo jednu utakmicu prošle godine na broj stranih igrača koji je imala ekipa protiv nas. Trebali smo mi da dobijemo, pošto je pravilo u fudbalu našem da se igra sa 6 stranih igrača muškom. Međutim, oni to nisu deklarisali u ženskom fudbalu. Pa smo mi, pošto smo izgubili taj spor protiv te ekipe, iskreno i otprilike i namerno doveli 10 stranih igrača. Taktiku razrađuju na engleskom. U Obilićevoj prvoj postavi igra 10 Afrikanki i jedna Srpkinja. Ona nosi kapitensku traku. Nije namer. Ona je devojka koja je htela da igra sa njima za razliku od drugih devojaka. Ima malo tu i predrasud. Iskreno. Bilo je devojaka naših koji nisu želeli? Da, da, tako je. Šta onda kažu? Pa predrasude, znate kako. Isto kao što i za imigranti. To je jednostavno jedna predrasuda. Ne mora da po meni boja kože ne menja čoveka. Ne menja ni način na koji se igra fudbal. Afrikanke razlikuje samo molitva koja im je obavezni ritual pre utakmice. One su došle, one znaju šta hoće. Oni su došle, njima je teška situacija u njihovoj zemlji i one otprilike i od ovoga i žive. Za razliku od naših devojaka koje žive od roditelja i malo manje se trude da napreduju u fudbalu u odnosu na njih. Beogradskim Afrikankama cilj su veliki evropski klubovi. Teren Vitezova im je tek početna stanica. Možda će promeniti klub, ali ne i svoj jelovnik. Izbegavaju našu hranu. Većina njih jede samo, da kažem, njihovu hranu. Navikli su na taj njihov pirinač koji mi je mnogo znači. Ja bih voleo baš da probam to. Imamo čak i dogovor da će mi jednom spremiti tu večeru da probamo i taj pirinač njihov koji ima puno vitamina. I vidim da im donosi razliku na terenu. Stvarno su mnogo jače i fizički i mentalno, tako da vidjet ćemo kako će izgledati ovo danas. 90 minuta igre bez kartona i ozbiljnih klizećih startova. Rezultat nerešen 1-1. Čarapanke zadovoljne, ali i ekipa Mesija. Uz pobede i golove, devojke iz Gane i Nigerije u Srbiji još jedino jedva čekaju da vide sneg. U Beogradu se od srede do petka održava jedna zanimljiva i važna konferencija XSEED 2017. Okupiće ljude iz najvećih novonastalih kompanija na svetu, poput AliExpressa, Yandexa, ali i mnogih banaka koje budućnost svog posla vide u finteku. Fintek je skraćenica za finansijsku tehnologiju. Sa nama je Pavle Ljujić, direktor konferencije. Pavle, najpre, otkud sve ove kompanije u Beogradu? Pa, one su tu došle zato što smo mi odlučili da Srbija prvi put bude domaćin regionalne konferencije o digitalnoj transformaciji. To je kad smo mi formirali konferenciju, radili smo zajedno sa Britanskom asocijacijom za nove platne promete i sa britanskom vladom. Region je jako zanimljiv, a činjenica da je fintech, poenta finteka, da je nešto novo što se nikad pre nije radilo, odlučili smo da to bude Srbija, zato što kod nas tako se nešto nije pre desilo. I svima je zanimljivo. Fintech zapravo znači da ja mogu pomoću kompjutera ili sve češće mobilnog telefona da uzimam kredit, da upravljam kreditom, da plaćam, da radim koješta, je li tako? Apsolutno sve. Poenta te digitalne transformacije i finteka, finansijske tehnologije, je da vama bilo kakav odnos sa financijama bude brži, lakši i jeftini. Znači, bilo to kredit, plaćanje računa, podizanje gotovine, sve možete da radite preko bilo mobilnog uređaja, tablet, kompjuter ili mobilni telefon. Zainteresovane su nove kompanije koje dolaze ovde, ali zainteresovane su i banke. Banke imaju,
kako bih rekao, strepnju da bi mogla da ih zameni obična mobilna aplikacija ukoliko je neko dobro napravi. Jeste. Banke se, neću, plaše se do neke mere, ali takođe znaju da one već postoje stotinama godina. Tako da te nove aplikacije mogu da budu odlične, ali takođe im treba iskustvo financija koje banke pružaju. Sad šta najviše vidimo u celoj industriji je partnerstvo između novih firmi i tradicionalnih banaka gde jedne i druge izvlače prednosti na bazi onoga što znaju najbolje. Tako da je jako zanimljivo, zato što se baš onako dešavaju se različite spajanja i odvajanja i svako tu nalazi svoje mesto. Banke dolaze do novih tehnologija koje ne moraju da naprave same, a nove mlade firme dolaze do podataka i do korisnika banaka koje imaju. Znači, onako, baš je trenutak u istoriji finansijskog poslovanja jako zanimljiv trenutak. Glavni deo konferencije se održava u četvrtak. Yes. Šta će biti teme koje bi mogle da budu najzanimljivije? Biće otvoreno bankarstvo. Nova EU regulativa PSD2 koja tera banke da otvore svoje račune i daju podatke o korisnicima, što je nešto jako, jako aktuelno u Evropskoj uniji, ali biće aktuelno kod nas. Transformacija u smislu korporatne kulture, šta to znači za jednu tradicionalnu banku, kako ona da se interno reorijentiše i najnovije tehnologije koje mogu da se iskoriste. Ali ono u čemu je konferencija, mislim, možda drugačija od drugih je zato što smo mi skupili ljude kroz koji prolaze i prošli su uspešno kroz neku vrstu digitalne transformacije da pričaju svojim iskustvima. Kako bi ljudi iz našeg regiona mogli da čuju i dobre i loše stvari, da odbace loše, da iskoriste dobre stvari u nekoj meri tako da nam digitalni put, gde smo mi dalje na početku, bude lakši. Što znači da ćemo na kraju će sve te promene doći do nas korisnika. Zato Absolutno. Je važno da to pratimo. Jeste, a vama će sve da bude lakše. Znači, banke ili će teže ako neko ne voli tehnologiju. Pa mislim da se krećemo u pravcu gde volite ili ne volite tehnologiju, morate da je koristite. A poenta je u fintechu da pronađe rešenje za svakog. Znači, ne mora to da bude neko ko apsolutno zna da koriste računar, nego su aplikacije se prave da možete sa dva ili tri klika da dođete do onoga što želite, a ne da morate da poznajete kompjuter do X mere. Imaćete 11, je li tako, start-upova britanskih koje dovodite takođe da predstave šta rade. Jeste. Šta je vama tu, izvucite nešto što je posebno zanimljivo od njih? Zanimljivo od njih će da bude firma koja se zove Curve, koja je izbacila prvi prsten za plaćanje, prsten sa kojim može da se plaća. Biće tu još jedna firma koja radi Bitcoin, što je virtualna valuta na kartici, takođe će da bude jako zanimljivo. I nekoliko firmi koje se bave proverom građana pre nego što mogu da otvore račun, KYC i AML procedure. Znači, sve firme su različite, tako da će ljudi koji nas posete moći da vide 11 različitih tehnologija u akciji. Hoće ocenjivački softver biti tema, odnosno virus biti tema konferenciji, bez obzira niste ga planirali. Ali da li je moguće da se izbjegne sada? Nemoguće da se izbjegne, kao što je nemoguće da se izbjegnu druge stvari u tradicionalnom bankarstvu, ali sigurnost. Ne, mislio sam ta tema zbog aktuelnosti. Biće tema, kad pričamo o blockchainu, takođe ćemo da pomenemo i samu bezbednost najnovih digitalnih tehnologija, zato što više idemo u tom pravcu, nove napade, to jest nove moguće napade, smo eksponirani njima i onda ćemo naravno da pričamo o tome. Imamo i eksperte na tu temu. Samo za kraj, Alibaba, AliExpress, Yandex dolaze na konferenciju. Imali šanse da ozbiljnije budu prisutni u Srbiji? Ne znam da li mogu da budu ozbiljnije prisutni, ali mogu da vam kažem da je AliExpress povećao broj učesnika u poslednje dve nedelje sa željom da sazna što više u našem tržištu. Tako da mislim, ako pre nisu bili ozbiljni, definitivno su ozbiljni sada. Da, Pavle, dakle, Exceed 2017 u hotelu Metropol od 17. do 19. Jeste, maja. Jeste. Da. Hvala, Pavle Ljujić je bio ovo najavljujući Hvala. Nam konferenciju o fintechu koja se održava u Beogradu. Bavljenje sportom, pa makar bilo i rekreativno, je važno za dobro zdravlje. Međutim, pre nego što krenete da se bavite sportom, dobro je da se pregledate. Da li ste u situaciji, u prilici da budete zdrav i kao sportista. To je naročito važno kada je reč o deci, a o tome u današnjem protezanju. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic.
Doktorka, ovde se nalazimo u atletskom klubu Novi Beograd, gde ste nedavno održali sistematski pregled. Sistematski pregled su, hvala Bogu, poslednjih godina doživjeli praktično u svim sportskim klubovima i dečijim i odraslim. Moje pitanje jeste koliko su oni važni, koliko se često na godišnjem nivou organizuju i da li vam se nekada u vašoj karijeri dogodilo da su upravo zahvaljujući tim sistematskim pregledama otkrili neke od anomalija koje su kasnije bile vrlo značajne i detetu i roditeljima? Dobar dan vama i vašim gledaocima. Sistematski pregledi su izuzetno važni i zakonom o sportu oni su i obavezni za sve mlade klince koji ulaze u proces sportskog treninga, ali i za naravno vrhunske sportiste koji podrazumevaju mnogo zbiljnije i detaljnije preglede. Jako je važno raditi ove preglede, prvo zato što je to u stvari vid prevencije. Prevencija je zato što mnoge anomalije ili mnogi poremećaji zdravlja ne mogu se ustanoviti standardnim pregledima, zato što su ovo pregledi koji su izuzetno fokusirani na određene stvari. Naši pregledi podrazumevaju prvo antropometrijska merenja, koje u stvari nam govore o tome koliko je neko dete sazrelo, koliko se razvilo, a kasnije možemo da pratimo i njegov fizički napredak. Da li vam se nekada dogodilo da upravo zahvaljujući tim sistematskim pregledima, iako dete nije pokazivalo nikakve simptome, vi ukažete na eventualno neku potencijalnu posledicu koja bi mogla da bude? Jeste, izuzetno je važno da ove preglede radi upravo specijalista medicine sporta, a ne, na primer, specijalista pedijatrije, koji ima drugačiji opseg delovanja i uopšte njegov pregled se ne fokusira na stvari na koje se mi fokusiramo. Prvo možemo da uočimo neke anomalije koje su urođene, a koje su prosto asimptomatske, odnosno dete nije imalo nikakve tegobe pre pregleda. Druga stvar su vrlo česte virusne i bakterijske infekcije koje postavljaju posledice i koje se mogu uočiti samo, na primjer, EKG zapisom i to nekada u miru, nekada u naporu. Zbog toga naš pregled podrazumeva i jedan i drugi EKG zapis, pored toga i pregled, fizikalni pregled lekara i naravno sva ta merenja koja su dodatno u zavisnosti od sporta kojim se dete bavi. I evo za kraj, medicina sporta se razvija možda brže od ostalih grana medicine. Šta su neka najnovija saznanja? Naravno, čitamo svašta po internetu, ali ovo prilika da čujemo direktno od vas. Medicina sporta se pored ovih preventivnih pregleda bavi i kurativnom medicinom. To je medicina koja se bavi lečenjem povreda koje nastaju u sportu. Pored toga i kod vrhunskih sportista bavi se upravo procesom njihovog treninga, njihovog napretka i naravno njihovom ishranom. Ono što jeste trend u svetu, prvo jeste ishrana, ne samo sportista, već uopšte celokupnoj populaciji, nešto što je tema broj jedan kada je zdravlje u pitanju, a pored toga to su i nove metode lečenja, na primjer izdvojila bih PRP tehniku, odnosno filere sa sobstvenom plazmom, koji se pored naravno sportske medicine koriste i u estetici. A kada je ishrana u pitanju, koji su neki novi trendovi, pošto znamo da se to menja koliko i sve ostalo, šta je sada aktuelno i šta je nešto što je možda opšta preporuka kada je ishrana u pitanju? Ishrana je svakako jako važna i svedoci smo toga da se svakog dana menjaju pravila nutricionista, šta je ono što treba da sledimo. Ono što bi bila preporuka jeste prvo pratite svoje telo. Dakle, vaše telo će vam samo nagovestiti kada ima deficit nekih vitamina i minerala. I ono što je važno da ne preterujemo ni u čemu. Isto tako ni u gladovanju, jer veliko gladovanje, pored toga što naš organizam iscrpljuje i dovodi do nekih bolesti, može dovesti i do jojo efekta kada krenemo nešto da jedemo. Važno je ne preskakati obroke, jer na taj način naš metabolizam dobija poruku da više nema hrane i kreće da skladište stvari u masti. Hvala. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Ovog dolazećeg vikenda u Beogradu se održava festival Grčke. Mnogim od nas Grčka se uveliko mota po glavi, je zašto nam tako leži ta tema, to je tema Fokus grupe. G
Grčka i Srbija zvanično imaju diplomatske odnose skoro vek i po, tačnije od 1868. godine. Ambasada Grčke u Beogradu radi 8 godina duže. Tradicionalno prijateljstvo nastavljaju i Srbi koji već godinama biraju Grčku kao omiljenu turističku destinaciju, ali sve više grčkih turista koji uzvraćaju posete. Zato se od prošle godine organizuje Grčki vikend u Beogradu. Predstavlja se kultura, muzika i kuhinja te mediteranske zemlje. Tokom dva dana festivala organizatori se nadaju da će publika uživati u sličnostima i međusobnim razlikama, ali da će se još bliže upoznati sa grčkom tradicijom, kulturom i običajima. Na Trgu Republike i u Knez Mihajlovoj sviraće se buzuki. Popularnu grčku muziku puštaće DJ-evi. Predstavit će se oko 40 izlagača iz obe zemlje. O grčkom vikendu razgovaram sa Oliverom Jovanović iz Udruženja internacionalnog prijateljstva. Nikosom Skivalidasom iz poslovnog kluba Larise, odnosno kako je tačno? Privredna komora Larise grada u Grčkoj i Darkom Glavašom koji je sada u gradu zadužen za vanredne situacije ili tako? Sekretar sekretarijata za poslove odbrane, vanrednih situacija, komunikaciju i koordinaciju odnosa sa građanima, ali Beokom. Beokom uglavnom, da. Ajmo da krenemo prvo zašto grčki vikend, kako se ispravno zove ovo što će se događati 20. i 21. ili tako? Jeste. Pa, grčki vikend prosto se prirodno rodio kao događaj zbog naše povezanosti. Grke i Srbe vezuje mnogo toga. Istorija, kultura, slična muzika, čak i religija, a da ne pričamo o tome da naši ljudi najviše vole da letuju u Grčku i da godišnje oko milion ljudi sa ovih prostora ode preko leta da letuju u Grčkoj. Takođe i sve veći broj turista iz Grčke dolazi da poseti Beograd, da vide naš grad i ne samo Beograd, da posete Srbiju. Tako da, zbog svih tih spona i jednostavno ljubavi i prijateljstva između ova dva naroda, prirodno je da se napravi jedan događaj kao što je grčki vikend u Beogradu. Ovo nije prvi grčki vikend? Ovo je drugi. Prošle godine u maju je bio prvi, a sledećeg vikenda je drugi, ali planirano je da ovaj događaj bude tradicionalno svake godine. I šta je zanimljivo što može da se vidi na grčkom vikendu? Muzika, prava grčka muzika, buzuki band koji se zove Greek Sounds, Kele, to je folklorna grupa od 30 i nešto ljudi, vrlo poznata u Grčkoj, koja će izvoditi razne nacionalne plesove iz različitih regija Grčke. Zatim javni časir Takija. Pored kulturnog programa koji ćemo imati na Bini, u pagodama će biti naši izlagači koji će promovisati i prodavati svoje proizvode. Znači sve dolazi autentično iz Grčke. Ako neko ne može da stigne u Grčku, Grčka će mu doći na Trg Republike u Beogradu. Autentični feta sirevi, grčka vina, grčki specijaliteti i tako dalje. Nikos, ali ne dolazi, nije sve samo u Sirtakiju i Suvlakiju, ili tako? Tako, ne dolazi. Mi, kao privredna komora Larise, od nas dolazi oko 150 članova iz Larise, da napravi neke sastanke, već to smo napravili neke sastanke, kad postoje grčki vikend, da mogu da vidi i Beograd i Srbiju, ali da radi neke poslovne sastanke. Znači, kod Grka nema samo zabava, nego uvek u zabavu mora da ide i posao. Može i posao, tako je. Ali treba i malo zabava, treba je to. Zato imamo puno stresa u Grčkoj zbog krize i treba da bude malo zabava. I šta će biti, recimo, koje su oblasti interesantne privrednicima iz Larise? Interesantno je to da uvozi proizvodne iz Srbije i da izvozi neke druge proizvodne i još puno od firmi hoće da radi proizvodnje ovde. Zato situacija u Grčkoj zbog poreska politika je teška i mi volimo Srbiju, postoje stabilnost, postoje super poreska politika. Mi smo blizu uvek sa Srbima, zato mnogo iz firme misli da doći ovde neko da ide za Bulgarsku ili za Skopje. Što znači da pozivati poslovne ljude da dođu i da se proveseli, da sednu da razgovarate? Sada za grčki vikend postoji jedan veliki grup poslovnih ljudi, 150 poslovnih ljudi, članovi privredne komore i postoji ljudi koji hoće da dođe samo za turizam u Beogradu. Da. Darko, koliko je komplikovano napraviti jednu ovakvu manifestaciju na
Trgu Republike. Znamo da se stalno održava nešto. Koliko je to? Pre svega zadovoljstvo učestvovati u ovakvim događajima. Ovo nije prvi događaj, ovo je jedan od događaja koji se dešava na našim ulicama. Otprilike grad Beograd je i poznat po tome što svakog vikenda nudi nekoliko novih događaja. U toku jedne godine mi imamo na našim gradskim trgovima i u centralnoj pešačkoj zoni negde oko 450 događaja. Kad saberemo i događaje koji se dešavaju u poslednjim delovima grada... Znači više nego dana u godini. Grad Beograd ima preko 1000 događaja godišnje. Tako da ovo je zahtevno, ali opet sa druge strane to je posao koji ispunjava. I ovo je samo nastavak saradnje. Ove godine smo imali već predstavljanje Republike Srpske prethodnog vikenda sa tradicionalnim igrama iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. Sada nam dolazi Grčki vikend, posle toga Beograd ide u Moskvu gde imamo Dane Beograda u Moskvi. Očekuju nas Dani Pekinga u Beogradu, očekuju nas Dani Minska u Beogradu, očekuju nas ponovo i Dani Slovenije koji su se dešavali, Dani Italije. Jednostavno, ovo je najbolji način da s jedne strane predstavimo bogatstvo naše kulture, opet sa druge strane, i da naše sugrađane upoznamo sa tim šta oni mogu da vide u regiji ili u svetu. Ili ima nešto specifično, neki poseban zahtev koji postoji za Grčki vikend? Neobičan u odnosu na ono što uobičajeno radite? Sa te logističke strane? Trenutno ne može nešto da nas iznenadi, jer svašta se dešavalo na našim ulicama, ali stvarno ovo je jedan od lepih projekata, dvodnevni projekat koji se dešava na Trgu Republike. Nije preterano zahtevan za organizaciju, ali opet sa druge strane, kada vidimo šta je došlo iz Grčke kod nas, to je na neki način upotpunio još jednu sliku grada i šaljemo jednu lepu poruku da je grad Beograd otvoren za sve. Naravno, želja nam je da se ove posete uzvrate i u Grčkoj, to jest da u nekom narednom periodu dodatno napravimo i programe koji će iz Beograda idu ka Grčkoj. Osim što će nas većina biti preko leta tamo. Uz sve to, ali potrebno je animirati njihove turiste. Jer evo, uzmite da mi imamo tokom zime izuzetno lepe programe koji se ne dešavaju u drugim delovima, posebno ne u Grčkoj. Tako da možemo da podelimo sa njima to što mi imamo u nekim periodima kada Grčka nije toliko atraktivna turistima. Olivera, zašto ljudi iz Srbije toliko vole da odu u Grčku? Pa ja mislim da je to upravo zbog ovih stvari koje sam već spomenula. To naše dugogodišnje prijateljstvo i taj osjećaj bliskosti dva naroda. A mimo toga, naravno, Grčka je prelepa zemlja, ima izuzetno istorijsko nasleđe, to je kolevka evropske civilizacije, tako da mnogi idu upravo zbog te istorijske baštine, ali mislim da većina ide zbog prelepih plaža, prelepog mora, divnih ostrva i zato što se upravo među Grcima osjećaju prijatno i blisko. A hoće li na Grčkom vikendu onda biti nešto novo što do sad nismo znali o Grčkoj? Pa možda će ljudi imati prilike da vide te neke igre i plesove za koje nisu možda znali da su tipično grčki. Jer uglavnom kod nas je poznat sirtaki ili nešto blisko tome. A Grci imaju mnogo svojih plesova koji nisu toliko poznati ovde. Drugo, mislim da nisu dovoljno poznata sva ta njihova jela. Uglavnom ljudi to vezuju za giros ili eventualno su vlaki, eventualno neko poznaje šta je grčka musaka. Oni imaju toliko fenomenalnih jela koje nisu toliko zastupljene ovde, pa će ljudi baš imati prilike na grčkom vikendu da ih vide. Ima Larisa svoje jelo? Nešto što se specijalno pravi kod vas? Ima i puno proizvodi. Zašto Larisa i kao region Sesalija, kao i Vojvodina u Grčkoj. To je jako bogat deo. Ima puno poljoprivredno Larisa. Ima sve koje proizvodi Grčka, puno tih proizvodi u Larisi. Ali Larisa nema samo plaže, to je koje je interesantno. Larisa postoji Olimp, koji je najpoznat na celom svetu, zašto su bili to je stari bogovi. Postoji i sela unutra Grčka, nije samo lepe plaže i ovo. Nije samo more. Nije samo more, zašto puno ljudi odavde, ali sada vidim puno ljudi blizu iz Larisa meteora, znate meteora, oko 30 minuta je meteora. Puno ljudi iz Srbije sada ne idu samo za plaže, idu, hoće da vidi i kultura, hoće da vidi i, kako tada objasnim, u sredini, tako je Larisa, hoće da vidi kako je život ne samo na mori, na kontinentu, tako reći. Kako prava Grčka, i to je interesantno da doće da vidi ljudi. Kako ja volim ovdje ne samo Beograda, volim da idem i van Beograda, jako interesantno. Naprimjer, jako volim Trstenik, jako volim taj deo da idem to.
Zašto ima i lepo priroda i drugačije funkcionišu ljudi nego samo u grad Larisa ili u Atini itd. Kad pričate o funkcionisanju ljudi, šta neko mora da zna kad krene poslovno da pregovara sa Grkom? Jesu li Grci... Treba da ima strpljenje. Prvo to, da krene od to, da ima strpljenje. Ali... Zašto? Zašto je... Ne donosite odluki na brzinu, ali zato? Ne, to ne. Kad jedan, izvinite što ne razumijem dobro, pokušavam da pričam. Jedan odlično pričate, to hvala vam puno. Jedan čovjek da ide za Gričku za poslov i drugačije, to sasvim mislim pitali. Jedan ne, ukoliko ja hoću sa vama da poslovno da pregovaram, šta moram da znam, šta biste mi rekli kao savjet, kad razgovaraš sa Grkom o poslu, ovo moraš da znaš. Teško pitanje. Teško pitanje. Mi smo i Srbija i u Gričkoj sto valkansko nivou. Ljudi su u Gričkoj su opušteni. Nisu i ovdje u Srbiji, nisu kao drugi narodi koji treba... Mi kad kažemo nešto, to pričam za 1%. To postoji. Ne postoji nešto drugo da mislimo, drugo da radimo i nešto drugo da kažemo, ne znam ako me razumete. Da. Ali sada odlična situacija, zato sam ja tu da vas kažem istinu, da imamo saradnju između firme iz Gričke i iz Srbije. Mi smo ovdje jako blizu, kao Srbija i Grička, i kao narodi, i kao kultura, i kao crkva, i kao uvijek smo bili blizu. Ali sada, i situacija u Gričkoj zbog poreza politička, to je jako teško, to je teško pitanje. Ili očekujete da će, znači, vi ste rekli 150 privrednika dolazi samo iz Larise, ili očekujete da će tih privrednika iz Grčke u Srbiji biti još više? Još više bit će, to je jedan prvi deo. Važno je, nas cilj, to radimo sa Gričkom vikendom, je to da upoznaju ljudi iz Larise i iz Gričke, šta znači Srbija i Beograd, zašto ne znaju ljudi. Da ne znaju za Beograd, sa Srbija. Sada kad dolaze svaki vikend, hoće da pričaju samo Grčki u Beograd, ne znam ako ste opazili. Zato sada je situacija u Konstantinopolu jako teška i sada blizu ljudi da dolaze iz Soluna, iz Larisi u Beograd, i to pokušavamo i svi. Dolaze puno ljudi svake godine više, ali važno je za nas da ne idu firme za Bulgarsku, ne da dolaze u Srbiji. Zato kad dolaze neka firma iz Gričke ovdje, može da ima novo tržište za Rusiju. Zašto ovdje Srbija ima odlične usluge ako proizvodiš ovdje. I aranžmane sa Rusijom. Da, koliko je vama trebalo da naučite srpski jezik? Ja sam sam 2 godine ovdje. Pre 2 godine niste znali uopšte? Nisam znao, sam radio neki časovi, sada sam pokusavam. Ja živim ovdje, nisam došao kao turist. Ja sam došao ovdje da živim. Da. Beograd je odličan, lep grad. I naučio sam... Srpski samo dan, nisam naučio srpski. Samo preko dana sam naučio srpski. Da, sad Darko, kad čujemo pohvale Beogradu, šta Beograd ovoga leta nudi turistima? Odnosno, da li je spreman za, obično preko leta dolazi veći broj turista u Beogradu? Dolazi preko leta, naravno, i promenio se i sastav turista koji dolazi, i povećao se broj turista koji dolazi. Evo, već smo prošle nedelje počeli na Savskom jezeru veliku seriju takmičenja na našoj Adi Ciganliji. Beograd ima ono što drugi gradovi u okruženju nemaju. Znači, evo, polako smo se otvorili već ka obali reke Save i Dunava, Savsko jezero koje ima plavu zastavicu. U junu ćemo također mi biti prestonica veslačkog sporta. Imamo svetsko prvenstvo u kajaku i kanuu. Odmah posle toga imamo evropsko prvenstvo u kajaku i kanuu, sprint. Tu dolazi negde oko 2500 porodica koji će u proseku u Beogradu provesti između 7 i 10 dana. Znači, i to jeste ono što je dodatni zamajac. Također, događaje koji su se prethodnih godina organizovali su doveli do toga da praktično i festivali koji se dešavaju kako u Beogradu, tako i u celoj Srbiji, sve veći broj turista privlače. I Beograd je, evo, prošle godine imao 2 miliona noćenja u zvaničnim hotelskim kapacitetima. To je do sada najveći broj koji je ikada ostvaren. Naš sekretarijat za privredu i turistička organizacija Beograda sada rade i kategorizaciju privatnog smeštaja, kako bi se videlo i sa te strane odakle dolaze ljudi, koliko ostaju u našem gradu, zato što je taj broj daleko veći. Naravno, svi zajednički radimo baš i sa ovakvim događajima na promociji našeg grada, na promociji
ponude. Dobro, samim tim i srpskog turizma generalno, verovatno ljudi kao što je gospodin Nikos rekao, odu i do Trstenika ili odu, već? Naravno, pa i promenilo se, znači više ne ostaju tu turisti samo jednu do dve večeri, sada je to već 3 do 4 dana se ostaje u Beogradu i idemo ka tome da se ponudi još dodatnih sadržaja jer Beograd i jeste poznat kako po sportskim događajima, tako i po ovim ostalim događajima. Naravno, imamo Avalu, već je počela da radi turistička linija ka Avali, to je Avalski toranj. Ceo taj deo postajemo polako i prepoznatljiva destinacija za trke, kako automobilske i moto, tako. Znači, evo imali smo u prethodnom periodu izuzetno uspešan 30. Beogradski maraton. Znači, ogroman broj zemalja iz dana u dan, iz nedelje u nedelju dolazi u našu zemlju. Je li Grcima interesantno da dođu u Srbiju kao turisti? Jeste, definitivno. Ja sam dosta u kontaktu sa Grcima zbog Grčkog vikenda i tek u prethodne 2 godine sam shvatila koliko su stvari zainteresovani za Beograd i za Srbiju. Nema Grka koji mi nije rekao da je bio već u Srbiji ili da mora da dođe, ali većina njih je već bila, prvenstveno u Beogradu. Beograd im, ovako koliko sam ja uspela shvatim, jeste najinteresantniji, ali mnogi od njih su već krenuli istraživanje naše zemlje i prirodnih lepota, tako da me dosta puta pitaju vezano i za Uvac, vezano za Kopaonik, za Zlatibor, za Novi Sad. Tako da, drugo, njima je fascinantno zelenilo i naša priroda, jer malo je drugačija priroda u Grčkoj, pogotovo u onim primorskim delovima. Tako da, blisko im je, vole da obilaze naše manastire. Primetila sam da dosta znaju o tome. Tako da, da, definitivno im jesmo zanimljiva destinacija. Nije još kao Grčka Srbima, ali postoji interesant. Kad bismo imali more, to bi onda bilo. Šta će more Grcima? Grci ga imaju onako. Ne, ali kažem, pa dobro, zato što definitivno zemlje koje izlaze na more i koje imaju takvo primorje kako ima Grčka, jesu top turističke destinacije. Ali mi jesmo odlični, s obzirom na to da smo kontinentalna zemlja, mislim da se naš turizam ozbiljno dobro razvija. Dakle, Grčki vikend 20. i 21. maja na Trgu Republike u Beogradu. Pozivamo vas da uživate u zabavi na grčki način, ali i da sklopite neki posao. Tako mogu da kažem. Hvala vam što ste bili danas u emisiji Tako stoje stvari. A mi idemo u posetu Beli Markovićima. Ko ima u posetu dolazi jedan Italijan i jedan Irac i evo šta se onda zbiva u njihovom pansionu Evropa. Sine, pa šta je to? Što? Jel to ti sad kuvaš? Pa naravno da kuvam, šta, nisi znao? Tata, jel ti to mene malo... Ne. Da, samo što ti on nije tata, a baš i nije neki kuvar. No. Jelena, sine, pa šta? Tata, ja sam ti ćerka. Ja nisam kuvar, ali ti ćeš naše goste da otruš tim tvojim. Kojim? Ovim? A ti, to tvoje... Vidi, ovo, pa ti kao da primaš Mađara. A ne, Irce, vidi ovo. Jelena, stvarno, ti stvarno nemaš pojma. Pa ovo nije gulaš. Ovo je čuveni irski paprikaš. Kakav sad irski paprikaš? Dobro, a što se ti onda obukla kao Italijan? Bože me, prosti, šta je ovo? Tata, u posetu nam dolaze jedan Italijan i jedan Irac. Aha. Sad su trenutno na sajmu etnohrane. Obojica su majstori. Znači, Italijan za hranu, Irac za piće. Mi ne smemo da se obrukamo. Dala sam sve od sebe. Našla sam ravne šargarepe. Ravne šargarepe? Da, pa ti nisi, izvini, čuo da u Evropskoj uniji sve mora da bude pod konac. Znači, krastavac ne može da bude krivi, šargarepa ne može da bude kvrgava, a banana mora da bude ravna. Ravna banana. Ravna banana. Baš su blesavi ovi sa zapada sa tim svojim pravilima. Te ne sme kvrgava šargarepa, ne sme krivi krastavac, a banane moraju da budu sve istih dimenzija. Jelena, to su samo novinarske patke. Kakve li tek patke treba da budu? Ajde, pa idi, tata, idi, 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 idi,
Šta je ovo? Pa šta je ovo? Šta je ovo? Pa čekaj, ljudi, jeste normalni, pa šta je ovo? Pa posluženje. Pa kako posluženje? Pa gde su lazanje neke, gde je aranžman? Čekaj da vidim, stani, šta je bućkuriš ovo? Šta je ovo? Gulaš, pa koji car je spremio gulaš? Tata je napravio gulaš. Ovo je čuveni irski. Pa dobro, ljudi, jeste vi normalni? Hoćete da me uništite, to? Jer mi nije malo što sam ovo bure piva teglio 4 km uzbrdo, što su mi otegle ruke, nije mi dobro, kilu ću da dobijem, ljudi. Pa nemojte vi to da mi radite. Ljudi, šta vam je? Ova dvojica što dolaze, obojica pišu ozbiljne i poznate blogove o hrani i piću i ti veni tako. Pa nije sam 100 puta rekao, ne smemo da se obrukamo. Ne, nije dovoljno to što će 100% oni da budu razočarani ovim sajmom. Ne, nego sad mi tako da im zabiberimo malo, da srpski lepo da im jedemo bućkurišima. I gulaš, vidi gulaš. Ne, Branko, ovo sam od tebe i očekivao. Ali ti, majko, pa ti si me za srce ujela, eto samo da znaš. Sine, popravit ćemo, sve ćemo popraviti. Slušaj, sad ćuti, ne govori ništa, ti si sad lik konobar. Ćuti ti malo. Welcome. Benvenuti. Avanti, ragazzi, molto bene. Dear friends, we have here some good Italian food, and of course some great Irish beer. Please try. Oh, no, thank you. We just get so much of delicious Serbian food. Hey, rakija! Eccellente! Yeah, we bought some great ivor, gem and rakija. Si! Ko zna kako su im industrijsko džubre uvalili, umjesto da probaju moj prirodni džem. Ta aroma, taj ukus, ta finoća, to bi samo Italijani mogli da razumeju. Gelato Trieste. Dobro je, mama, dobro jeste. Samo bi Italijani mogli da razumeju da ti Borđije, ne zna se ko je veći trovač. Pa ko zna šta su njim uvalili uopšte na tom sajmu? Oh, samo vas slušam. Viki pametnica, ode samo na jedan dan i odmah po starom. Znate li vi koliko ima malih preduzeća koje prave tradicionalne proizvode, ali po evropskim standardima? Europe standard, da, ljudi vredni. Dobiju čak i nagrade. Pa to čak i ja znam. Prako, pravo, ti si izgleda bio kod Viki u školi, a? Non lupare. Pa Branko je u pravu. Pa evo, čitao sam, evo ti tekst, pogledaj ovde u novinama, šta piše? Naš domaći džem dobio nagradu. Naš džem, naš. Džem? We bought the jam. Would you like to try it? Please, help us. Ajde, probaj. Yes. Nije loša. Da. Sad se možemo držati naše domaće hrane, pa makar bila i od kvrgavih šargarepa. Aj, bol to be! Avanti, avanti, ragazzi! Tako stoje stvari do podneva ovog 15. maja 2017. Mi vas pozivamo da nam pišete adrese takostojestvari@rts.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru, tako stoje stvari, stavite hashtag tako stoje stvari. I sutra će sa vama biti Sanja, samo to još da dodam. Sledi dnevnik, želimo vam lep dan.